Evo, mi se nalazimo ovde, pošto smo saznali da Širo. je pogon javno-komunalnog preduzeća Grocka Sever Kaluđerica danas stao sa radom. I došli smo ovde na terenu da vidimo sa radnicima i sa predstavnikom štrajkačkog odbora, gospodinom Andrijom Petrović, da. Petrovićem, da vidimo šta može sve da se uradi i šta ste vi uopšte zatražili od rukovodstva. Pa ništa, mi tražimo za ostale zarade od 7 plata da nam isplate. Zdravstvene knjižice obavezno da nam se overe, koje nam nisu overene već 4 meseca. Pozivne radnog staža 4 godine, koje isto. I da se HTZ oprema, da zdravstvene knjižice, da, rekao sam. Znači, to je od uslova koje tražimo, nećemo da odustanemo od tih uslova. Bili su ovdje direktor, bio je ovdje, bili su ovdje predsjednik opštine, dolazi od prošlog puta, sada je bio direktor i kako se zove, Predsednik opštinskog veća. iz veća, predsjednik opštinskog veća, vlada, znam da se zove vlada, ne znam kako se preziva. Obećavali su nas 100 puta, ja sam im otvoreno rekao da im ništa više ne verujemo, da ćemo da istrajemo našim zahtjevima. Šta znači da dalje? Ljudi hoće da se organizuju, da i porodice svoje dovedu ovde, da javnost bude upoznata sa ovim. Dobro, stanje na Drugo, terenu. pretnja, šikaniranje i pretnja ljudi ovde, radnika, plašenje otkazima, kao recimo meni, čujem, evo sada se meni sprema otkaz. Ja ću lično sam dati otkaz ukoliko neko bude hteo sa mnom da se pojavi na televiziji na duelu. Od direktora koji je, direktor je postavljen, direktor firme je došao u našoj firmi, postavljen je sa, bez jednog dana iskustva. Ako po zakonu treba da ima 10 godina, ja mislim, radnog iskustva kao direktor, ja ne znam koje ga doveo na ovo radno mesto. I da isti taj direktor ljudima koji rade 10 godina u firmi preti otkazima i ko neće da radi, neka uzme knjižicu. To je radikalni sistem. To su nekad radili radikali. Pa evo oni sada. I njihovo šta je, jedino šta znaju da kažu, a kome se ne sviđa, neka uzme knjižicu pa neka izme. E pa izvinite, molim vas. Mi koji radimo 10 i 15 godina u ovoj firmi, mi smo to zaslužili. Ja recimo navodim sebe, to će kolege svi da kažu, da radim maksimalno za 10 godina, nemam jedan minut bolovanja i po 16 i 19 sati radim. Znači, nisu se pitali da kažu, da me pitaju da li si ti uopšte umoran čovječ i ko meni dozvoljava da ja radim dve smene. Nema veze. A drugo, vozni park. Evo ja kao vozač sad kažem, vozni park je dno dna. Ja sam pričao malo prije sa policijom, gde im nagoveštaje da će policija da krene, da naša vozila kontroliše na putu i da tera sva vozila na tehnički pregled. Ne znam da li oni razmišljaju uopšte o tome. Kao što su meni kočnice otkazale u Vinči, sreća je moja bila što sam kamion naveo u banderu da udari, inače zgazio bih sigurno dva čoveka koji sedeli u auto. Naloge, evo, dajte mi jedan od mojih naloga, tamo je, da vidite samo da taj nalog pogledate, niko ne potpisuje nalog da je vozilo tehnički ispravno već 10 godina. Što su dužni da potpišu. Mi kao vozači imamo lično pravo, naše je to, da uopšte vozilo ne isteramo sa parking placa ukoliko ne postoji taj potpis da je vozilo tehnički ispravno. Da, po zakonu je to tako. Jer u saobraćaju se Evo, svašta dešava. Ovo je moj nalog, budalo jedna, ja radim svoj nalog. Ovo policija može ličim ga nalog. Evo vidite. Ovde treba da piše. Vozilo je tehnički ispravno za vožnju. Ni potpisa, ni pečata. Znači, ja snosim tu odgovornost. I ja, ako se nešto desi, niko ne pita nikoga na mene, kao mene, jednostavno, sudija kaže, vodi ga u zatvor, ne profesionalno se zna šta radi. Prema tome, evo tu, vi pogledajte. Ove kvarove ovde lepo piše, ja 10 godina, u stvari pišem jedne, u stvari godinu dana pišem jedan isti kvar. Kamion vozim sa 3 brzine. A jedan kvar vuče drugi. Prema tome, evo vidite, ovde sam napisao napomeni da se ovo godinu dana pišu isti kvarovi gde niko ništa ne preduzima. Ja sam im samo postavio pitanje da su, jeste znali u što ulazite, znali su, kažu da su znali. Ako ne možete naš problem da rešite, pa idite vi neka dođe ko može da reši. U ovom pogonu vidimo da ima još nekih propusta. Ja bih malo da se snimi, imate kolske veca, znači nemate čak ni... Uslovi su, rekao sam, ja sam rekao i prošli put, uslovi su dno dna, znači to je 19. To pogledajte, ovo nije WC, ovo je klozet. Znači,
Poljski. Presvlačimo se u šumi. U evo te, pogledajte ovamo gde je šuma. Bagrenju se u Bagrenje, šumi. Bagrenje gde se preslače. Znači, tu se preslače. Ovde se preslače. Vidite ko sami, ne vidite, jer vidite negde česmu da ima, nema česme nigde. Znači, oni donose vodu u balonima da se da se umivaju tu i da bi išli kako tako čisti u vozilu i gradskog saobraćaja. Uslovi rada, znači, dno. Znači, uslovi rada su dno dna. Svi potpisali ovde, koliko ih ima? 29, 30 u stvari. 30 radnika je potpisalo ovde, a ovde sam dobio još neke podatke, da uopšte to nije tačno, da oni nam uplaćaju lične dohotke i to da je to. Ovo će već za kriminalističku policiju. Znači, sve ove podatke ovde imamo, sve podatke i koliko plata ima. Imamo podatak da je direktor Kolubare bio na našem platnom spisku 5 meseci. Otkuda to? Ko je ga doveo tu? Neko mora da snosi odgovornost, ja ga nisam doveo sigurno. Tako da, to je za posao za kriminalističku policiju. Trebali bi s tim da se pozabave. Saobraćajna policija, ja sada javno ovde pozivam da naša vozila prekontrolišu na putu, jer kad se nešto desi, ne daj Bože, u tim vozilima može da bude i njihova porodica. Da se ta vozila tehnički pregled, pošalju na tehnički pregled, se vidi da li su ta vozila tehnički ispravili, u kakvom su stanju. Kada ste primili zadnju platu? Zadnja je plata bila, ja imam negde podatak, 3. oktobra, a to je martovska plata bila. Kako se radnici snalaze? Što znači, to je sada 7 plata ukupno. Kako se radnici snalaze? Pa kako se snalaze? Kako znaju i umeju, većinom ove sekundarne sirovine što vidite tamo na kamionu, to prodaju, ako imaju šta da prodaju, ako nemaju... Gladuju. Eto, gladuju. Dobro, ja se nadam da će rukovodstvo opštine i samo komunalnog naći mogućnosti i načina da pomognu da se ovi probleme reše, jer... Samo da se nešto razumemo, jer ja sam član Srpske napredne stranke, ja se ne stidim da kažem, ali hoću da kažem istinu i da se jednom raščite sa time. Znači, ovo rukovodstvo Srpske napredne stranke treba da vidi, da se pozabavi s ovom opštinom ovde. Sve malverzacije da provere, da vide ko je šta radio, ko je doveo do ovde, do ovakve situacije. Znači, to treba da se detaljno preispita, pa neko odgovara onaj ko je kriv. Mi radnici sigurno nismo ga znači. Da li je bio problem i u prošloj vlasti? Bio je problem i u prošloj vlasti, tada smo imali 4 plate kašnjenja, a sada imamo 7. Sa ovom platom sada 7. Kamioni, da li su se tada... Kamioni su tada bili malo u novijem stanju, znači bili su u ispravnijem stanju nego sada. Ali vremenom sve se pohaba, pa i kamioni, znači ništa nije večno. S tim što je održavanje nula. Znači ja ne bi vozio, recimo da je sve to održavanje kako treba, ne bi vozio kamion godinu dana sa 3 brzine. Jedan kvar vuče drugi kvar. Što znači, teraj dok se ne pokvari, kad se pokvari. Više, eto, sada nemamo pravo ni delove da uzimamo nigde. Znači, u blokadi smo 70 dana smo u blokadi. Niko nam više ne da. Juče nam nisu dali gorivo do 1 sat. Sad drugo, po tenderu gorivo se nabavlja na jednoj pumpi. Sad me zanima, nas sve ovde interesuje, kako mogu oni da sipaju gorivo na 3-4 različite pumpe? Na osnovu čega? Pa možda gledaju da je bitno samo da imate da radite, a sad kako... Molim vas, tender postoji na jednoj pumpi. Javno preduzeće može samo preko tendera. Znači, samo javna preduzeće mogu preko tendera da nabavljaju gorivo. Sve ostalo treba se preispitati. Kako? Naš auto, evo ga ovde, on je registrovan, ja mislim, na 32 litara, odjednom se vada rezervar proširio, pa sad troši, ima 45 litara, možda se sipa. Dokladno je. Sa potpisom, ne znam čim potpis ima tamo, možda se pronađe potpis, mislim da ja imam ovde, ali ću pregledati u dokumentaciju detalje. S tim, što ću prvo, šta da uradim, treba da odnesem u kriminalističku službu da predam to. Pa neka se organi bave, oni koji su zaduženi za to da rade. A to što se meni preti otkazom, uopšte mi ništa ne iznenađuje. Jer oni gledaju, oni se služe s tim, oni gledaju da uklone onaj koji im smeta. Koji im se suprostaju, koji je malo pametniji od ostalih. Oni tretiraju ove ljude ovde kao nepismene, glupe i robove. Zato se tako i ponašaju. I oni misle da će to stalno da im prođe tako. Izvinite, molim se, ja neću da mi niko tako tretira.
Ako za 10 godina nemam jedan minut bolovanja, maksimum dajemo sebe kao čovjek. Izlažem se opasnosti. Jesam ja to zaslužio kao čovjek? Neka ih bude sramota. Ja bih gospodina Vučića zamolio da se pozabavi ovom opštinom ukoliko ne zna, a čisto sumnjam da zna, jer znam da bi sigurno reagovao i ne bi dozvolio da bude stanje ovako kako jeste. Mi smo poslali dopise, ja sam poslao dopisi njemu isto i gospodin Stojmirović je obećao sada dođe, nije se pojavio, ne znam zašto, iz kojih razloga. Znači, obraćali smo se na par mesta, što niko nije uopšte reagovao, zato je došlo do ovog. Evo, čuli smo priču radnika o javno-komunalnog preduzeća. I nadamo se da će doći do razrešenja situacije. Iz kojih novina? Nezavisno udruženje novinara Srbije. Koje novina? Nezavisno udruženje novinara Srbije. Iz kojih novina? Za koje novine radiš? Glavni odgovorni urednik sam naša gradska info. Samo sekundu, molim te. Zavisno sve nas. Samo molim te. Ja sam nezavisno udruženje iz nezavisnog udruženja novinara Srbije i glavni odgovorni urednik sam naša gradska info. Koja je naša gradska? Sarađujem sa više redakcija i to nije problem. Imam akreditovanu karticu, prema tome ja nemam s vama, uzet ću izjavu, postaje od svakog i od vas, nije ništa sporno, sad smo trenutno tu, od svakog se uzima izjava, pa će reći svakog ko ste ima. A kogod hoće da da izjavu. Sećaš ti, brate, kad smo se ja i ti sreli u Podarcima? Što sećaš mene? Ne sećam. Ne sećaš se kad si vozio ono malo crveno sranje? Što ti imaš na telefonu? Imam protiv njega, zašto nije čovjek novinar? Ajde, sad ću da pozovem. Ja znam ko novinar. Ja ću da pozovem policiju. Slobodno pozovi policiju, taj čovjek. Evo, stani, zašto? Zovem ovu policiju, stani. Ja sam, ja ti kažem da sam ja novinar, imam legitimaciju. Ako sumnjaš nešto, izvoli, proveri, nazovi NUNC, nazovi svakoga. Hoćeš broj NUNC-a? Zovem rođače, ja znam kako si ti, šta ima da zovem? Ja sam, ja i ti smo se sreli, brate, u Podarcima, se sećaš kad smo se sreli prošle godine? Ma, brate, sećam ja mnoge, mnoge ljudi. Ja se tebe zapamtim, ne moram pamtiti. I mene kad vide na vašaru u Grodskoj, ja nam dođem deo tamo. Znači, ili ćemo smiriti strast, ili ću ja stvarno pozvati policiju. Zove ure, brate, policiju, zove koga hoćeš, bre, šta misliš? Šta misliš? Okej. Zovi, bre, evo ti moj broj, zove policiju. Čovjek, ne treba, Milane, malo pre, kao i ja. Zovu koliko dođu do nereda. Brate, nema potrebe, da je došao čovjek novinara, razumeš, kao što si rekao iz novosti, brate. Ovo ide u novosti, rođače, ili je bilo pre neki dan u novosti? Brate, nemam ja ništa platiti, samo ti pozovite. Nema vas. On je akreditovani novinar, šta? Novinar, zaštićen, isto kao i policajac. A evo, nudite NUNC. Aco, dogovoreno, brate, neki pozove, evo izvolite. Naravno. Novinar je došao. On je akreditovan.